سبحان الله سبحان الله. Zato pred Ramazan i šerif nije dovoljno da čovjek napuni frižider s jadenjem i s pijenjem. Nije dovoljno samo da iščisti kuća, da ih ispere tepisi. Tuku mora da napravi jedna duhovna podgotovka. Prvo da odluči, kako što veli šejh Muhammed Jakub, veli mora da odluči da postigne oprost na svoji grehovi. Veli pejgamber sallallahu alejhi ve sellem: "Men adraka Ramadan", koji će go dočeka Ramazan i šerif, "falam yukfar lahu fa akabbahu Allahu fi an-nar", koji će go dočeka Ramazan i šerif zdrav, prav, doma, bez nekoja teška fizička obrska i ne uspe toj čovjek da mu se prostad njegovite grehovi, to je navistina će bude frlen u džehennem. To je navistina će bude frlen u džehennem. Kako što veli pejgamber sallallahu alejhi ve sellem: "Raguma anfu rajul", 3 pati prokle da vide, prokle da vide koji Božji pejgambere reče koji će go dočeka Ramazan i šerif i ne izleze od Ramazan i šerif čist od grehovi, ne uspije da mu se prostat grehovi, to je navistina prokletnik. Zato go molimo Allah dželle dželaluhu da vidimo to nije koji ovoj Ramazan i šerif će go shvatat kako jedna pojdovna točka da se poprava sebesi, koji će napraviti tujbe i istikvar za site grehovi, koji će otvorati nova stranica u svoj život, koji će popravati svoj odnos prvo sa Allah dželle dželaluhu, potom odnos sa sebesi, odnos sa site koji ga okružuju. Ramazan i šerif je navistina možnost i prilika da se promenime sebesi, možnost da se dobližime do Allah dželle dželaluhu, možnost da postigneme zadovoljstvo na Allah dželle dželaluhu. Zato velat naučnici: "El muhasebe qabla al-amal wal muhasebe ba'da al-amal", mora da napravime presmetka pred Ramazan i posle Ramazan. Pred Ramazan da odlučime deka će se družime sa Kuran, deka će posjetime familija, deka će se pomirime, deka će pravime dobri dela, deka će go iskoristime ovoj Ramazan i šerif po dobro, inša Allahu Teala. Istovremeno će pravime dova na Allah dželle dželaluhu da popravi sostojbata na ovoj ummet: "Wa aslihu zate bejnikum", popravite se sami te sebe si. Inna Allaha la yugayyiru ma bi qaumin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Navistina Allah dželle dželaluhu nema da popravi sostojbata na jedan narod dodeka to i sam narod ne se promeni sebe si. Prvo promena vo sebe, promena vo iman, promena vo srce, potom vo usta, potom vo telo i vo site odnesuvanja. Go molime Allah dželle dželaluhu da go dočekame ponedeljnik na večer.